85-59. Ja sam intimno očekivao da će biti ubedljivo, ali nisam očekivao da ćemo imati jednu četvrtinu potpuno slabu i u nekom periodu možda smo pocenili malo protivnika. To je najveći problem, mi smo prve svega pocenili protivnika, ušli smo u utakmicu znajući da ne igra Tašević, da ne igra Đurić, da ne igra Andjić. I znate kako, to sto igrač, on kaže to. Da, ali to je njihov problem što nisu igrali, naše je da igramo. Naravno, eto, to je najveći problem. Ukolo sećate se utakmice protiv Bele Palanke u treningu utakmicu i tu je protivnik došao na 9, pa smo mi onda otišli na 40. Znaš, mislim da je tu pristup jako veliki problem, 18 izgubljenih lopti protiv ekipe ovog, ove mlade, ovakve mlade ekipe, mislim da to ne smije se rešava, ali dobro je, važno smo dobili, imali smo i dobar deo utakmice, gde smo igrali jako dobro, gde smo odlično igrali odbranu. Iskreno vam kažem, oni su bukvalno Prodorom, Ante Arnautović i Nikolića nas dobili tamo, tu su još bili Đukić, Andjić i Đurić, Andjić i Đurić, tako da su to neke stvari koje smo uspeli da popravimo. Ovaj prelazni, ovaj period, ovaj pauzu smo iskoristili se malo da, fizičke pripreme, malo da, malo smo još i teški, ali išli smo s ciljem da se malo fizičko podignemo, smo se dosta istrošili u prvenstvu, ali dobro, ide, sledi Dunav i utakmica koja je po meni jako bitna, da probamo da, da ispravimo grešku s prvog dela ili pobedimo. To kakvi su oni bili, to je njihova stvar. Ono što je najvažnije, piše da je Pirot pobedio 80-59 i da ima sve, da tako kažem, prilike i šanse da bude jedna od ekipa koja će biti cenjena jer će biti u vrhu. Pa nadam se, samo je bitno za nas najvažnije. Da čestitam ovim momcima, to ste ga dobro su odigrali, jedan deo, treću četvrtinu smo odigrali dobro. Naravno, ostaje da analiziramo još neke stvari, da popravimo pored svega tu igru u napadu. Po meni, možda smo u nekim trenucima loše rešenje napad nosili, ali dobro da zasluži trening i nadam se da će sve biti bolje.